Ako ćeš ne moraš to do kraja, nego odredi da bi tamo znala dok li ćeš da ga pustiš. Je tako. Dobro. Da, sad presavi i preseci. Čekaj još malo. Sad ga pokaži. Okreni ga bočno malo. Dobro, Ljubav, položi ga ukoso dole. Tako. Drugačije ga okreni ka tamo. Tako, još ga okreće ga još. Uleti ti kosa. Nećemo početi. Evo se. To sad samo lepo razmišlja. Pa spusti na čoveče na stol. Samo lepo lako. Sad ćemo stavimo letničar. Nemoj sjeti. Ne moraš. Spusti to do... tako, pa ga lepo namaži. A ne jebote, sakrila si pola stvari. Dobro ti. Prenika se. Tako, lepo izgleda.